Dobrodošli, dragi đaci i budući origami majstori. Može aplauz. Kako se zove? Ja inače radim, evo ovo je već četvrta godina kako radim origami. Origami je jedna prelepa veština pre savijanja protira i može da bude jako interesantna, ali i korisna. Može? Iz početka. Šta smo uradili? Presavili smo papir. Jer smo svi uradili kvadrat ovako. Presavili smo. Jesmo li ovo uradili svi? Jesmo li otvorili? Jesmo li ovaj kraj povukli na dom? E sada, ovo ćemo vratiti gore. Češ ići opet? Da, ići ću opet. I naučiti svašta? Da. A šta ti misliš? Ja mislim da je baš kreativno i super i lepo i baš je zanimljivo i meni se mnogo sviđa i uvek će dolaziti.